Dobar dan, još jedan Grand News upravo počinje. Biće onako kako vi hoćete, tu ćete vi živeti, tu ćete vi provoditi vreme, tako da ne mešam se u ništa. Niko, ni meni se niko nije mešao. Ja sam bio pre neku godinu izabran za kao prvi Bojan Skadarlije. Ja sam samo ostatak, ostatak. Razumete, to je tužno. Uvijek treba slušati druge. Uvijek treba ti, treba ovaj, od nekog tamo čuješ gde čovjek se zaslepi, neko ti otvori oči. Goca Božinovska otkriva da je spremna za remont i da će posetiti hirurga i pomladiti se. Neodoljivo me podsećaš na njega. Protekla godina nije bila ni malo laka za Gocu Božinovsku, jer je većinu vremena morala da provede zatvorena u kući. Vidi, svi su proveli sad poslednje vreme u kući, tako da meni mogu ti reći da je odgovarala ova korona. Ja sam se sita odmorila i nauživala. Žao mi je samo što je odnala mnogo života, mnogo dragih prijatelja, mnogo ljudi više nisu, nije to to posle korone. Toga mi je žao, a što se mene lično tiče, Bogu hvala, nisam ovaj, ni dobila koronu, ali mi je mama otišla, jeste u starosti, svakako bi ovaj, čekali smo, samo pitanje je bilo dana kad, ali je korona ubrzala, dobila je koronu i umrla od korone. Sa druge strane, ono o čemu svi pišu je dolazak na svet novog člana u njihovoj kući, pa je ona sinu i snaju prepustila sve oko uređenja prostora. Ja ne želim da se pitam, saslušam i kad me nešto pitaju, dam im svoje mišljenje, ali uopšte nisam onaj tip žene, hoću da bude ovako, ne. Biće onako kako vi hoćete, tu ćete vi živeti, tu ćete vi provoditi vreme, tako da ne mešam se u ništa. Niko, ni meni se niko nije mešao. Kaže da nije od onih žena koje se mešaju mladima u život i da svako radi onako kako misli da treba. Oni sami prave sebi kako oni hoće i šta hoće i što bi ja sad, oni će tu da provode svoje vreme, što ja sam sebi udesila onako kako ja hoću. Jednom prilikom je rekla da je ona birala, ne bi izabrala bolju snaju od Bojane Rodić. A meni je Bokica idealna, idealna. Prvo je dobra mom sinu, a vidim da je moj sin dobar njoj, kao muž. Oni se lepo slažu i meni je srce na mestu. Kad ne vidim, ne čujem svađu, ne čujem galamu, milina, nema ljubomore, nema... E, toga kad nema, onda samo neka da kucan potraje ovako, bit će super. Kaže da je iznenađeno interesovanje medija za njenog sina koji nije deo javnog života. Iznenadi me posebno što pišu neke nebuloze, neke gluposti, sačuvaj Bože, te preselio se od titel, te one ljude jadne maltretiraju. Strašno. Svako svojoj deci pomaže i ja svojoj i oni svojoj, oni imaju tri ćerke. Pišu, na primjer, Rodići renoviraju kuću Goci. Šta da renoviraju kad je moja kuća bila gotova, znači mogu se samo da uneseš namešte. Sad, normalno ne kažem da i oni ljudi vole svom detetu i da kupe nešto ili to, mislim, to nema veze sa životom ni sa mozgom, ali ajde neka pišu, nemaju. Kažu šetaš neku mlađu od mene, a ja u najboljim godinama. Pošto se uvek pojavljuje sa koleginicom Zlatom Petrović, izjavila je nedavno da su njih dve odavno zrele za remont. Boga mi jesmo. Ja sam pre... Kad je to bilo? Nova godina. Kao, ajde, idem i ja da probam taj botoks. Ono, mi već sve prošlo. U stvari, trebao se operisati. Treba uraditi neki hiruški zahvat. Srećom da se nismo odlučile pre, da nismo zapale ovim dobrim hirurzima. Poučena iskustvom nekih koleginica, ipak je rešila da još malo sačeka. Već gledam i ove žene što su se operisale, od kad i kad se već stalno nešto pumpaju, naduvaju. Nikad dovoljno. To im je sve popadalo, spalo, sve neke rupe, još su gore nego ja što... Mislim, šala na stranu, lepo je videti lepu i negovanu ženu, ali ne možeš ti da prikriješ godinu. Ne mogu ja, da zategnem se od ovo, da puca. Vidi se vrat, videti se ruke, vidi se negde nešto. Znaš ono, okolo gladac, unutra jadac.
Glumac Petar Božović otkriva nam kako je došlo do saradnje sa grupom Tropico Band. Ja pijem vino, vino pije mene, na mome veru rusmarin što vene. U novoj pesmi Tropico Benda Vino pojavljuje se glumac Petar Božović, koji nam je otkrio da nije mnogo razmišljao da li da prihvati učešće u ovom projektu. Iznenada. Pozvao me Saša, da li bi, zavisiš o čemu pevaš, momče sa gitarom. On kaže, vino, kaže, u redu je. Ako je vino, u redu. Vidim da je pesma balada, u stvari, dopala mi se. I srušiše se lepi snovi moji, jer glavu tvoju venac sad pokriva. Na početku i na kraju spota Petar recituje stihove pesme Velimira Rajića i to je bila njegova ideja. Ja sam mu predložio Velimira Rajića, pesnika, čujele pesme Srušiše se divni snovi moji i tako dalje, koja je dugo bila i ostala je jedna od tih elegičnih, nije elegičnih, ali ovih pesama koje su obeležavale jednu epohu, recimo neke skadarlijske boemije, vina, tuge, bola, radosti i svega. S obzirom na to da je tema pesme kafana, glumca smo pitali kako doživljava kafanu. Nema kafana. Kafane su umrle, kao i duh ljudi je umro. Sad, evo, vi kad govorite to, vi bez gledate na ove vaša ta sokoćala, to. Ljudi ne razgovaraju, deca ovako idu jedno pored drugog, pa pričaju dve drugarice. Ovako pričaju, pa kad dođu kući, onda još tri sata i tako, mislim. Kako je kafana? Kakav razgovor za kafanu? Treba vreme, raspoloženje. Treba i to da nešto uradite, pa da posle toga imate slobodno vreme, da razbi brigu i tako, da se opustite. To danas ne postoji. Ja pijem vino, vino pije mene, na mom reveru rusmarin što vene. Ipak sa ponosom nosi titulu boema koji je dobio upravo u najpoznatijoj boemskoj četvrti u gradu u Skadarliji. Ja sam bio pre neku godinu izabran za kao prvi boem Skadarlije. Ja sam samo ostatak. Razumete, to je tužno. Ali je tako. To je što kažu novo vreme, napredak. Idemo napred, gde idete? Gde to idete? Ajde, baš bih volao da znam gde ide ovo. Pa ne mi, ovi ovde, Beograd, Srbija, nego čovečanstvo da ide. Stvarno sam zabrinut za čovečanstvo, u stvari za čoveka lično, pojedinca. Jer napredak je svuda, a čovek se nije pomerio. Nedavno je dobio Nušićevu nagradu za životno delo i misli da bi Nušić danas imao pune ruke posla. Ja malo sam se iznenadio, ja mislim ono kad sam dobio Dobričin prsten, to je, stvar je završena. Ali eto, dobio sam Nušića. Moram priznati, iznenađen sam i obradovan, razmišljajući šta Nušić danas znači. Pa on bi danas imao posla preko glave. Ipak bar srpskog glumišta ne odustaje od karijere i tek sada planira da radi. Beki Bekić radi pesmice za decu i kaže da je pored unuka podetinio. Ja sam srećan, ja sam srećan, unuka sam dobio. Beki Bekić uživa u ulozi dede i kaže da je pored unuka podetinio i da je zaboravio na svoje godine. Unuk je nas, mene i moju ženu je vratio na neki način jednu 20-30 godina unazad.
Šta ja znam, nema, ja sad gledam, recimo, i moja žena, niti je bole leđa, niti je boli ruka, niti glava, ko što je uvek je bolila. Mene, ja inače sam imao problem sa kičom, sad ja sa njim, sa malim mojim unukom, i ispod stola, i penjem se na stolicu, i ovo, ono, nekako, ta deca ti daju neku snagu, neku energiju. Nikada nije krio da je imao teško detinjstvo. Trudi se da sve omogući svom unuku, ali da ipak zna kako da se igra na pravi način. Da, pokušavamo mi u razgovoru sa njegovom majkom, sa mojom čerkom i zetom, da ne preteruju sa tim igračkama. Zašto? Jer, dobro, uvek su, kad neko dođe, kum, stric, ovo, ono, uvek neko donese igračku. Ali ja im uvek kažem, nemojte ljudi igračke, jer to decu ne interesuje, on će da se igra ma kakvi par minuta i gotovo, on baca. Znaš, što kažu, razbiću te ko dete zvečku. Daj mu nešto drugo. Ja gledam, evo, moj unuk. Ima dosta tih igračaka koje je dobio na poklon, ali on se igra sa najobičnijim, uzme praznu flašu. I sa flašom zna da se igra sat vremena. Znači, ja kažem ćerki i zetu, pogledaj, što je živo, što je jednostavnost. Kako se dete igra? Znači, što je jednostavnost? I deca već znaju. Znači, deca su pokazatelji jednostavnosti. Ali mi ne želimo, mi hoćemo, mi guramo. Kao mi, ja nisam imao detinjstvo, neko, ovo je, daj, sad će, sve ću da dam detetu. Ne, treba dete i da poželi nešto. Kad mu daš nešto da se obraduje, sad više deca ne znaju da se obraduje. Dodaš mu najskuplju igračku, a dobro, hvala, i gotovo. Niti kaže hvala. Ne, naterajte dete da poželi, da želi, i kad dobije čokoladicu, da se nasmeje. Vatra i led, čemer i med, takav je život. Malo ko zna da je Beki 80-ih godina sa Draganom Aleksandrićem pevao pesme tada aktuelnim pevačima kao demo snimke. I setio se da je tada oko izbora bio nepogrešiv. Kad god je on pravio pesme, on je me zvao da budem tu i ja sam mu ispevao te pesme, malo, ajde da promenim ovako, ajde ovako, jer pevač drugačije to doživljava. Sećam se, bila je pesma, recimo, kad je radio za Miroslav Ilića, Tebi. Bilo je tu dosta drugih pesama, Miroslav je došao da sluša, ja sam sedao tu, ja mu pevam sve pesme i on sve piše i nekih 11. pesma je bila Tebi, on je stavlja kao 11. tamo i kao znak pitanja. Ja gledam šta radi. I kaže, dobro, ovo ćemo, ja kažem, šta je sa ovom pesmom? Pa kažem, ne znam. Ja kažem, Miroslave, ako mene posluša, ta pesma ti je najbolja. On me samo pogledao, kaže, misliš, sve ovo ostalo, sve su dobre pesme, ali mislim da je ovo hit. A da li se mlade kolege sada savjetuju sa nekim oko odabira pesama? Retko ko želi da se konsultuje, ja zovem moje kolege, ja kad uradim pesmu, šta misliš, da li je tu greška, jer uvek treba slušati druge, uvek treba od nekog tamo čuješ gde čovjek se zaslepi, neko ti otvori oči. Nadam se, doći ćeš ti. Prisetio se i saveta koje je dobio od Aleksandrića, pa to poručuje i drugim kolegama. Kad sam počeo sa njim da radim, on mi je govorio, sine, kad odeš negde u restoran, kafanu, tu je muzika, nikad ne okreći leđa muzici. Zašto, dragan? Kaže, uvek gledaj i ispoštuj dok pevač peva ili instrumental. Znači, saslušaj ga, ne pričaj ni sa kim. Sačekaj. I neka je najgori pevač, najgori orkestar, što kažu ono, bez veze, ti ih saslušaj. Zašto? Jer nikad se ne zna od onog koji ništa ne zna, nešto će da izađe, a tebi će trebati. Tačno. U svakom slučaju, Beki ume da napravi hit, što je potvrdio i prethodnih godina. Toliko od nas za danas. Vidimo se sutra. Doviđenja.